Prema poslednjim podacima Centra za socijalni rad, u Pirotu 980 porodica prima novčanu socijalnu pomoć. Poslednjih godina broj korisnika ove, ali i jednokratne novčane pomoći, povećava se u ovo doba godine. Iz razloga što je ovo period kada porodice imaju više finansijskih izdataka, pre svega to je polazak u školu, pa priprema za školu i tako dalje. I pored toga što znači grad Pirot ima niz mera za poboljšanje znači statusa porodica, naročito porodica koje imaju decu školskog uzrasta, ipak se u ovom periodu imamo povećan broj stranaka koji jednostavno imaju potrebe za jednokratnim novčanim pomoćima upravo za opremanje i polazak dece u školu i za neke potrepštine koje su, da tako kažem, priprema za zimu. Ova ustanova deluje i u oblasti porodično-pravne zaštite, što je, kaže Vasićeva, veoma kompleksan rad na osetljivim porodičnim pitanjima. Da pružimo savjetodavnu pomoć i podršku i da pružimo određene predloge institucijama za rešavanje tih problema. Uloga centra je pre svega da proceni situaciju u jednoj porodici i da ono što je najbolji interes deteta izlista i da na taj način, ako je zahtev od strane pravosudnih organa ili neke druge institucije, da dostavi izveštaj u kome će se, znači, predložiti šta je najbolji interes deteta. Ustanova je, kaže, obavezna da štiti podatke korisnika. Centri za socijalni rad, dodaje, ne donose presude već na osnovu njihovih izveštaja koji mogu ili ne moraju biti prihvaćeni, to čine pravosudni organi.